Ništa, čisto da vam se javim opet. Evo, vraćamo se iz Krševicu, idemo prema Vranje. Ljudi moji, verujte mi na reč da nikada ovakav osjećaj nismo imali, ni ja, ni moja supruga. Obično smo jako pribrani, ali sad je ovo jako uticalo na nas. Ovo dvoje dečice su zlatna deca. Majka je malo, ne mogu da kažem šta, ima doktori za takve stvari, ali koliko smo videli, otac je taj koji je najveći problem i zbog čega cela porodica pati. Mi ćemo svim snagama da se potrudimo da im pomognemo, da im prvo obezbedimo hranu. Mi smo već kupili nešto i već im odneli, odnosno odveli smo malog Đorđeta u prodavnici i rekli da uzme šta god želi. On je uzeo, šta je uzeo? Uzeo grisine od 15 dinara, čips od 40 dinara i čokoladu za njega i za sestru. Eto, toliko mu je trebalo da bude srećan. Toliko. Vraćamo se za Vranje. Napravit ćemo objavu večeras, pustit ćemo akciju za ovu porodicu. Molimo da pomognete. Jako težak. Nešto teško je u nama. Ne mogu da vam opišem osjećaj. Nikada do sada se ovako nismo osjećali. Ajde, živi bili, valjda će Bog dati da im se promeni život.